Rusija, Kaluška oblast, selo Trubeckoje. Crkva rođenja Hristovog sa visokim zvonikom. Ovo je stepenište za penjanje do zvonika. Stepenice su drvene i nove. Arhitekta nije napravio stepište od cigle. I pričvrstili su ovo drveno stepenište gde god su mogli. Ružno i nezgodno. Ako su ove rupe napravljene za pričvršćivanje podnih greda, tada je visina sloja niska. Samo 1,5 metar. Niša za gredu treba da bude ravna i pravougaona. Moderna drvena greda i stepenište. Ovde je veoma nezgodno puzati. Penjanje ovim stepenicama je prava avantura sa akrobatskim vratolomijama. Ne izgleda kao unapred dizajnirana niša za drvenu gredu. Ova strana je takođe nepravilnog oblika. Bubanj kupole hrama. Stepenice i podovi od svežih dasaka, napravljen nedavno. Iznad su ostaci starog stepeništa. Vidi se da su niše za grede plitke i krivudave. Nemoguće je ubaciti pouzdanu debelu podnu gredu u takvu nišu. Međutim, rupe za ograde su ispravno napravljene. Rupa je glatka i duboka. Ovde je sigurno umetnuta drvena greda pravougaonog preseka. Ali ovo su rupe za pričvršćivanje ograda. Ili za štitove koji pokrivaju otvore zvonika. Na vrhu su ostaci starog drvenog stepeništa. Pola pokvareni komadi drveta. Stepenište je izvedeno po unutrašnjem obodu zvonika. Rupe za grede su izbijene u zidu. Krive rupe sa nazubljenim ivicama. Na ivici je ostao mali komad cigle. Staro drveno stepenište. Vidi se da je naknadno priložen. Čudna rupa za podnu gredu. Ne poravnava se horizontalno sa rupom na drugoj strani luka. Arhitekta je podigao visoki zvonik od cigle. Ali nije napravio plafon i stepenice do vrha. Ove rupe su ostavljene za pričvršćivanje skele. U zvoniku uopšte nije bilo stepenica.